inglesa, um fazer samo je stavljeno. Ovdje sve neke kraljice, a ja... Ne, ne, ja sam posljedna kraljica, vi ste ne... Dobro, da. Bravo, ne. Vidim kako sam ne bila. Pa, ne, ja sam smorana na žurkama. Nisam svaki put smorana, ali uglavnom sam smorana, zato što mi je dosta na žurkama. To nema šta, to se vidi. Ništa me više nije zanimljivo, to ne krijem. To je svako za sebe, uglavnom svako svoju politiku vodi, troje ljudi iz Srbine, 16 od njih je za kocka, 15 od njih je napolju, tako da uglavnom su mi žurke dosadne i onda tako ja sedim što da radim. Mislim, ne mogu se ponavljati da mi je lepo kad mi nije lepo, a da gledam Kristinu stvarno daleko od toga, ne gledam ni u koga, apsolutno gledam kroz njih, tako da to je to.